sad uradi nešto. Uzmi sad telefon, uzmi telefon i uđi na Instagram, dim s kim se dopisuješ, ajde. Ako ćemo da budemo ljubomorni i toksični, ajde. Sad ćemo. Može. Ajde. Kako da ne možem? Ajde, sad ćemo da imam. Ratko sam na nekim drugama. Evo dok smo. Jelena, sam Brim, Gisakov, Simi sinovo, to bože, ja sam i sinovo. Farah, ko ti je Farah? Ha? Ko je Farah? Ko je Farah? Žen, a girl. Farah je girl, ta Farah, taj Farah. Dobro? Da, ona je girl. I ona prijateljica iz škola. Imam jedino, ovaj, Jassi je moj teammate ko baca kuglu. Ko je Jassi, ja sad jebote, ali... Hajca ti! Ja. Ja. Evo sad. Jebo čekam! Jebo čekam da vidim ko ti infektiraš si mi! Juhu! Ko je na telefon? Ko je na telefon? Ček. Ajde, ovo ispričujem, da vam ovo da ovo da proveri, da je ovo da... Simi turira, to bože! Ko je, ajde, reci mi, s kim se dopisujem? To bože. Daaaaaa! Pa onda imaju lutku, moram ja da naćem... Šalim se, ne, ja sam dobro čist, gledaj, evo. Moj pravi, Simi SFVS, evo, čisto, brate. Evo. Čisto, Simi sa FVS-om. Evo, evo. Onda niko vara niko. Evo, Simi sa FVS-om. Šta bi? Vili mi odličan par. Simi turira. To bože!